start Ducine druge sezone u svetskom šampionatu Touring automobila. Ovog puta povod je malo drugačiji, ali ništa strašno. Duca sezonu nastavlja u ETCC-u, tačnije Evropskom kupu Touring automobila. Razloga je mnogo za ovakvu odluku, kao što ste vidjeli u najavi. Dakle, Dušan nije svoj san koji je dosanjao prošle godine mogao da nastavi i drugu godinu za redom uprkos serije odličnih rezultata 2014. među kojima je svakako drugo mesto u Japanu na stazi Suzuka bilo potvrda. Ovoga puta sprečeni u tome, pa Duco, dobar dan i tebi. Najbolje je bilo da ti objasniš razloge odluke posle trke u Maroku i ovog svog transfera u ETCC. Pre svega, dobar dan svima. Protekli, juče sam imao neki team building gde sam krenuo bukvalno ovom rečenicom neplanirano da poslednjih mesec dana mog života, vjerojatno je možda i nevjerojatno, jeste najteži nešto što sam doživao. Da sve, kao što svi znaju, zbog oca koji mi je bio velika podrška i koji bi mi sad bio velika podrška u donošenju ove teške odluke koju sam morao da donesem zajedno sa svojim timom. Razloga za ovo što ste sad raši čuli, za prelazak u Evropski kup Touring automobila, znači nije nikako, nismo prestali sa šampionatom, niti ovdje sam potpuno odustao, jednostavno smo zbog pre svega bezbednostnih razloga u VTCC-u odlučili da se za sada povučemo i da nastavimo sezonu u Evropskom kupu i da naravno probamo da postignemo što bolje na rezultate kao što ja pokušavam naravno i uvek. Razlozi zbog prelaska su pre svega bezbednostne prirode. Sećate se dobro ovde pre par nedelja kad sam rekao da sam bio na testiranju sa protimom i sa Hondom i da sam rekao da ne mogu da vozim više od 3 kruga, da mi utrne noga, da mi jednostavno sedište i pozicije nikako ne odgovaraju. Međutim, od tada je prošlo puno vremena, a pre toga sam već u januaru bio u Italiji, u Jasu, gde su videli da ja posle 3 minuta od sedenja u autu jednostavno apsolutno ne osjećam nogu, da mi sedište apsolutno ne odgovara, da ne mogu da, to smo posle videli i u Argentini, da ne mogu da stisnem kvačilu jer mi neka šipka smeta. To su jedino promenili sad za ovu trku, međutim, mi smo tražili totalnu promenu sedišta, oni su sve kasnili po mesec ili 2 dana, da bi sad došli na trku i da bi videli da su oni smislili tako što su sedište koje je u donjoj, znači tački gde se sedi karbon taj, raširili sa presom ovako. Znači jednostavno bezbednost nula, to FIA nije ni znala, saznaće naravno kad bude saznala će dobiti totalnu zabranu ikada jer FIA igra sve samo naravno na bezbednost, ali tačka u kojoj ja sedim, donja, je potpuno iste širine. Dalje pedale mi nisu pedale totalno nešto digli, povukli gore, krv mi se slivala dole, mi smo to tražili da vrate, oni to nisu vratili. To su stvari koje se tiču bezbednosti, gde su iz Honda svi u Argentini još došli i rekli da molili su me da ne vozim, da sam rekao, ja sam stvarno bio lud tada jer sam rekao da sam Srbija mogu da izdržim, a i svi koji me znaju da ću da se trudim do poslednjih, do krajnjih granica, ali preko ovoga sad više nismo mogli da pređemo. Ja sam čak i rekao, videli su svi kako mi izgledala patika posle samo jedne vožnje u Argentini kad sam dao intervju, čini mi se da li posle trke, posle prve trke, da jednostavno ne znam ni sam kako sam izdržao, sam posle trećeg kruga su mi suze išle, nisam više, samo sam čekao kada će da se završi jer nisam više mogao da izdržim. Znači, to je bilo potpuno ludost gde su se ljutili na meni iz Honda, jer da mi se nešto desilo, cijela fabrika Honda bi bila u problemu
s obzirom da bi mislili da je nebezbedan auto. Nije auto nebezbedan, nego jednostavno se tim nije dovoljno trudio da odradi sve kako treba. Dalje, saznali smo, to su te bezbednostne stvari koje su u stvari jesu krucijalne. Koje više prati video je da su mi kočnice na prvom treningu potpuno izgorele zato što oni su stavili neki stari deo koji nije imao hlađenje, nisam imao kočice. Kočio sam sa ne znam kolikim pritiskom, duplo većim nego, pošto imamo telemetriju koju gledamo od fabrike, a automobil mi je slabije stajao, tako da, a ide se oko 260 km/h između zidova i to je sve samo nije bezbedno. Onda smo saznali kako imamo amortizere 3 evolucije starije nego kakve smo mislili da imamo, kakve ima nova generacija Honda, gde su oni naravno rekli pa to je naše bolje nego fabrike, mislim da, to su neke totalne nebuloze, tako da automobil je bio sve samo nespreman i ja, ni svi koji me podržavaju, ni moji sponzori nismo više bili spremni da to trpimo i odlučili smo da se za sada povučemo, to prebacimo u da kažemo mlađu sestru VTCC-a koja je isto pod pokroviteljstvom Eurosporta i da izvezemo sezonu tako, vozit ću Seata, Racera, Leona novog. Imamo i tu neku ideju, naravno ovo nije totalno povlačenje iz VTCC-a, niti iz vrhunskih svetskih takmičenja, što je naravno i ETCC je u samom vrhu, ali naravno moja ideja uvijek bila je da dođe do svetskog i da vozi svetski, nažalost desilo se ovo što se desilo, pa smo otišli tu stepenicu bliže, ali ideja je nekada da probamo da u ove godini oformimo barem 90% naš tim, da to bude, ponosno to da bude onako made in Serbia, što bi se reklo, i da mi imamo potpunu kontrolu nad svim stvarima, znači da ne bude, nije mi stavio tim amortizer, lagao je ili ne znam ja šta, prevrli su nas, nego da jednostavno mi znamo da mi je specifikacija automobila takva i takva, sad ako sam ja loši, onda znam zbog čega sam, jer na primjer sad u Maroku, to sam ja njima rekao u Argentini, ako vidite, ja znam da automobil nije dobar, a ja koji sam prošle godine prvi put seo u životu i bio sam četvrti na drugim kvalifikacijama, sad ne budem bio u top 5, vi meni dajete loš automobil. Ja sam sada bio sam sekund brži od prošle godine, od, na primjer, ajmo Tiago Montera, koji je bio za mene, a sada je on sekundu ispred mene. Oni su ubrzali 2 sekunde potpuno sa novom evolucijom automobila, jer su testirali me ja ništa nisam imao na mom autu imao od tih delova, tako da stvarno je bila loša priča i mi gledamo da to u našem timu kad naravno bude bilo, a bit će, i to ćemo formiti od nove godine. Kako se zove, prve trke ću voziti za, naravno pod imenom iz Petro Racing Team, ali jednog mađarskog tima, gde će mi inženjer biti rođeni brat od Norberta Mihirica, njegovog inženjera, koji ima dosta dečko iskustva. Ja nemam iskustva sa tim automobilom, tako da će da mi dosta pomogne na tom prvom trkačkom vikendu, a gledat ćemo da već od sledeće trke od Slovakije Ringa mi oformimo nešto naše i da to nešto naše se možda već sledeće godine vrati u VTCC, vidjet ćemo naravno kojim automobilom i kako će se okolnosti biti, ali uglavnom, što kaže Schwarzenegger, I'll be back. Vratit ćemo se i bit ćemo još bolji nego što smo sigurno bili, jer ja smatram da taj tim koji mi budemo kontrolisali, radili, čak mislim da sam to na prošloj konferenciji rekao da mi je to cilj, ali izgleda da će se to desiti ranije nego što sam mislio, ta priča oko našeg srpskog tima. Ja mislim da to može da se, puno sam ja naučio, puno sam vidio sam kako rade i drugi timovi, pošto od ovog tima što sam sad vozio od njih ne bi da učimo ništa, ali sam vidio i sve ostale druge koji rade jako dobro, kao što je na primer i Zengo, gde vozi Vihiric, ili Roll Motorsport, gde vozi Coronel,
i Tom Chilton, tako da to su neki vrhunski krvetni timovi, da se ugledamo na njih i da probamo da se vratimo u taj. Naravno, tu je i postoji taj novi šampionat TCR koji će biti jako dobar, tako da jednostavno vidjet ćemo i šta će i naši navijači, to jest moji navijači, šta i oni žele, šta mi želimo, šta u stvari želi javnost, šta je najbolje, a i šta ja budem naravno želeo da vidimo, bukvalno da moja karijera koja će sigurno neće stati ovdje, nego će ići još sigurno 10 godina i da vidimo da nastavimo u najboljem mogućem smeru, a da ne ugrozim svoju bezbednost, jer da sam ja sad ugrozio svoje zdravlje, da sam se povredio i da zbog toga nisam mogao da nastavim, ja to ne bi mogo sebi nikad da oprostim. Tako da, otprilike ovo su bili razlozi zbog koji smo prešli u ETC. Ja se nadam da će biti još jedna stvar, naravno, dosta navijača naših